Mi smo se trudili zaista da damo jednu, pa da kažem, objektivnu analizu izveštaja o budžetu, šta je ono što je urađeno u ovom periodu, godišnjem na osnovu izveštajnog perioda do 30.9. iz ugla programske strukture rashoda. Ja sam lično govorio na ovoj sednici o različitim aspektima javne potrošnje. Ne bih sada zaista ulazio u detalje. Ono što jeste bojazan i ono što sam lično istakao, da li nama preti možda privatizacija javnih preduzeća, to je sad jedno polemičko pitanje, čisto ovo zbog javnosti pričamo, i bila je još jedna tačka dnevnog reda koja se naravno odnosila na povećanje poreza. Mi znamo koja je matematika povećanja poreza na osnovu porasta cene nekretnina. Ja sam pokušao i lično u svom izlaganju da ukažem i na neke druge ekonomske pokazatelje situacije u našem gradu i zemlji. Ukazao sam na to da se Srbija nalazi praktično kao zemlja po stepenu, odnosno indeksu percepcije korupcije, zaista na poslednjem mestu u Evropi, iza nas samo su Bosna i Hercegovina i Albanija, da smo po stepenu kriminala maltene iza Rusije i Ukrajine, što je zaista frapantan podatak. Naravno, nema to veze sa lokalnim budžetom, ali u svakom slučaju mi živimo i delimo nešto što je ipak realna ekonomija. Tako da u tom smislu, evo moja kratka izjava od toga, ja koliko znamo, obratit će se nadležnim institucijama, mi smatramo da je nama potrebno tri člana, da nam pripadaju tri člana izborne komisije. Ja zaista ne znam tu matematiku, nisam se time bavio, ali zaista to je nešto što mi tražimo kao zajedničku grupu.